Poštovani predsedniče, uvaženi narodni poslanici, poslaniče, tačno je da je prošlo godinu, odnosno prolazi godinu dana od pojave korona virusa i borbe celog sveta sa virusom i naravno svih u Srbiji, posebno zdravstvenih radnika, i ovu priliku još jednom koristim da zahvalim svim zdravstvenim radnicima, svim onima koji rade u sektoru zdravstva i koji su nemedicinski radnici i svim onima koji su na druge načine pomogli da se borimo sa ovom pandemijom i da dođemo do ovde dokle smo došli. Naravno, nije kraj, nismo još na zadovoljavajućem nivou na kome bi želeli, ali to nije niko na svetu postigao, tako da ne možemo ni da predvidimo koliko će to još da traje, možemo samo da se nadamo da ćemo se što pre vakcinisati, što više ljudi, i da ćemo tako uspeti da stavimo ovu pandemiju pod kontrolu. Ne želim da dužim, sutra ujutro je sednica kriznog štaba, apsolutno ste u pravu, zato ovoliko i merimo već 2-3 dana, da oni koji krše i ono gde je najveći problem, da oni, da ciljano idemo na njih, a da ne kažnjavamo one ljude koji se pridržavaju tih mera. Apsolutno ste u pravu, ovi brojevi koje sada imamo, to je posledica ponašanja i onoga što se desilo i na Kopaoniku, i na Zlatiboru, i u drugim centrima, možda nekim banjama ili gde već, i ti ljudi su se vratili, preneli su, možda oni su bili mlađi pa su bolje prošli, ali su bili prenosioci, zarazili su drugi, a ti drugi su završili u bolnici, neki od onih koji su bili gore, plus imali smo i tu neke događaje da je bilo više ljudi gde se nisu poštovale mere, i sada je ta cena koja je došla na naplatu. Sve ćemo uraditi da te stvari regulišemo, ono što imamo saznanja da su svi kapaciteti popunjeni i dalje na tim planinama. Očigledno je da ljudi ne mogu da odu u inostranstvo ili negde drugo, da su skoncentrisani da odu ovde, da im vremenske prilike idu na ruku, i siguran sam da će sutra krizni štab doneti takve mere da sprečimo dalje širenje, odnosno da idemo tamo tačno gde je epicentar i gde je izvor širenja virusa, a da ne diramo one ljude koji sprovode sve te mere. Naravno, sigurno već su inspekcije i ministarstva turizma i zdravlja i svih ostalih na terenu, biće rigorozna kontrola, tako da još jednom apelujem na sve ljude, ako žele, ako se toliko zahvaljujemo svim zdravstvenim radnicima, da imaju samo na umu, kada se povećava ovaj broj, mi one ljude koje smo poslali na odmor, zasluženi, koji su bili u crvenoj zoni, radili u COVID-u, mi sada moramo da vraćamo sa odmora, jer nam se proširuju kapaciteti u crvenoj zoni, otvaramo nove intenzivne nege, otvaramo nova mesta, i sve te ljude koji smo mislili da malo odmorimo, pa eventualno posle da rade vakcinaciju ili nešto drugo, ili u non-COVID sistemu, mi te ljude moramo opet da vratimo ili neke druge u COVID sistem, da prekidaju odmore, da ne budu sa svojim porodicama. I najveća zahvalnost svim tim ljudima koji učestvuju u toj borbi bila bi da se poštuju mere. I to je jedina istina. A ono što zahtevam za sve oni koji ne poštuju mere i koji rade, organizuju te žurke i organizuju sve to, moraju da znaju jednu stvar, da direktno utiču na zdravlje građana Srbije. Direktno, najdirektnije organizuju nešto što dovodi do širenja virusa, širenja zaraza, i direktno dovodi ljude u bolnice i na respiratore i do smrtnih slučajeva. A posle su nam ti obično najglasniji i pitaju, a zašto ovo, a zašto ono? Neka imaju samo to na umu. I sigurno ćemo ih sve sankcionisati. To stvarno nećemo dopustiti. Nemamo nikakav problem da neko ode i da se skija i da boravi u hotelu. Ali ljudi, imamo problem da sedite po kafićima jedan drugom na glavi, da dišete za vrat jedno drugome, da ste toliko blizu i da ne poštujete nikakve mere. Imamo problem kad organizujete žurke ovde u Beogradu ilegalne sa 700, 800 hiljada ljudi, 150, 250 ljudi. A kome vi prkosite? Šta pokazujete? Da ste jači od države? Šta? Da ste pametniji od države? Da niko ne želi da,
da se provodi, da izlazi i slično, nego ste samo vi toliko pametni. I sa tom vašom pameću mi imamo povećan broj obolelih i povećan broj ljudi koji su u bolnici. I onda sve što radimo, da nabavimo vakcine, da vakcinišemo što više ljudi, mi to kompromitujemo, jer imamo jedan deo ljudi koji se opusti posle prve doze vakcine. Još jednom apelujem, ljudi, posle prve doze nema tog imuniteta koji može 100% da vas zaštiti. Mora da dođe do revakcine i mora i od revakcine da prođe par nedelja. Tek tada ste maksimalno zaštićeni. Hajte jednom da se pridržavamo onoga što se kaže. Imamo šansu, šteta je da ne iskoristimo ovu šansu da stavimo stvar pod kontrolu i da budemo među prvima koji će izaći i staviti koronu pod kontrolu. Koliko je naravno to moguće, ali ne možemo mi da je stavimo ako imamo situaciju u okruženju i okolini da imamo mnogo zaraženih i da tamo nije stvar pod kontrolom. To je suština svega. Još jednom, ako želite dobro zdravstvenim radnicima, ako ste im zahvalni, ispoštujte mere na kojima oni insistiraju, nećemo imati nikakav problem. Još malo nam treba, ajde da budemo jedinstveni, ajde ovo da rešimo, da bi mogli da idemo letos i na more i da se organizujemo i sve ono što nismo mogli do sada. Hvala svima.